Na izradi kopije ikone Bogorodice od Igitrije, akademski slikar i ikonopisac magistar Antonije Milošević radio je mesec i po dana. Ističe da je oslikavanje ovakvih dela dugotrajan i nimalo lak proces. Moje, u stvari, osnovno nastojanje je da se, koliko je moguće, u potpunosti približim autentičnoj predstavi. Koliko je to teško? To je vrlo teško. Često u toku rada ima dosta promena na samoj ikoni. Dosta se stvari treba da promene. Dok sam radio ne samo ovu ikonu i sve one prethodne koje sam radio, video da je čak nekada i pomeranje od možda samo jednog milimetra veoma važno za izgled same ikone, pogotovo za lik same ikone. Kopija ikone biće izložena u Pirotskoj galeriji u narednih 10 dana. Ovo je prilika za posetioce da na osnovu ovog dela steknu utisak o ikoni koja je iz 13. veka i čuva se u riznici Hilandara. Već ima posete, s obzirom da je to jedna tema koja je ljudima malo možda strana, da tako kažemo, oni očekuju da ovde pogledaju sliku umetničku, ali ovo je nešto što nije dostupno mnogim ljudima da pogledaju original. Taj deo populacije koji ne može na Svetu Goru, kada dođe ovde u galeriju i kada vidi Bogorodicu od Igitriju, na osnovu ove predstave moći će da otprilike zamisli kako izgleda original koji se čuva u riznici pomenutog manastira. Miloševićeve kopije ikona izložene su u brojnim srpskim svetinjama. Posebno sam, da tako kažem, ponosan na činjenicu što se jedna od mojih ikona, to je ikona Bogorodice Mlekopitateljnice, danas nalazi u Svetoj zemlji, u manastiru Svetog Save osvećenog. Direktorka Pirotske galerije kaže da se Milošević svojim načinom rada u oblasti ikonopisa uklapa u sveopšti i sveobuhvatni ikonografski kanon koji nam je ostavila vizantijska tradicija. Vizantijsko slikarstvo kao tako je vrlo smerno, vrlo upečatljivo, donosi sasvim jedan drugi doživljaj. Podseća da je pre nekoliko godina svoje delo iz ove oblasti umetnosti u galeriji predstavio i kopista fresaka Časlav Colić. U ovoj ustanovi kulture tokom godina očekuju i legat ovog umetnika.